Svi nekako sad na početku godine imamo dobre želje za sve nas, za druge. I to je dobro. To je dobro. To je Gospod želi. Više nego mi. Nekako me oko ove nove godine zakupio jedan stih sa kojim nekako svima čestitam ovu godinu. Taj stih je iz Psalma 37.4. Kaže, neka radost vaša bude u Gospodu, a On će ispuniti želje vašeg srca. Da ima nešto lepše. On će ispuniti želje našega srca. Znate šta je to najbolje meni? Što On zna bolje koja je želja mog srca nego ja. Savršeno. Predivan je. I tek kada nam Gospod ispuni želje našeg srca, tad shvatimo, pa da, pa to sam u stvari želeo najviše. A u mislima ide možda i nešto drugo, ili ovako ili onako. Međutim, Bog je divan i Bog nas zaista blagosilja i želi nas sve više i više blagosloviti u našem životu. Reč koju na početku ove godine želim da podelim sa vama, koju mi je Gospod stavio na srce da baš ovo govorim danas, jeste kako verom u ovoj novoj godini možemo hodati u telu, a verom možemo hodati u duhu. I da smo mi ti koji u stvari svakog dana, u svakoj situaciji odlučujemo da li ćemo koračati, delovati, aktivirati se, jel, po telu ili po duhu. Uvijek imamo tu mogućnost. Svi Božji ljudi, kad god gledamo od prve knjige Mojsijeva do Otkrivenja, dok će svet završiti, jednostavno svaki i najveći Božji sluga uvijek je imao šansu da izabere. Da li će nešto učiniti po telu ili će to učiniti po duhu. Normalno, na neki način, zbog pada svega, mi imamo tu grešnu narav, imamo grešni svet oko nas, đavola koji se trudi da nas uvijek navede, da odlučimo i nekako nas naginje da odlučimo da delujemo po telu. Ali imamo i Svetog Duha, imamo našeg Gospoda kome smo predali naše srce, koji nam je dao svog duha, koji govori našem duhu i taj duh nas želi voditi. Želi ići sad pred nama, za nama, želi nam davati ideje, želi nas upućivati, želi ispravljati naše staze. Jednostavno, Božja volja je da imamo život u izobilju. Ne bilo kakav. Blagoslovljen život u izobilju. I ono što je do nas jeste samo jedno. Odluka. Svaki dan smo u tom izazovu. Odluka. Po telu ili po duhu. Galačanima poslanica, 5. glava, od 16. stiha kaže ovako. I kažem vam, živite po duhu, pa sigurno nećete udovoljavati požudi tela. Jer telo žudi protiv duha, a duh protiv tela. Da, to se dvoje međusobno protivi. Tako da ne činite ono što biste hteli. Ali, pustite li ili date li duhu da vas vodi, niste više pod zakonom tela. Ali, ako date duhu, gledamo sada, jako važno, jako bitno za svakog od nas, da li Bog odlučuje ili mi odlučujemo, da li ćemo ići po telu ili po duhu. Kaže, pustite duhu ili dajte duhu da vas vodi. Znači, to je nešto što je naša odgovornost i to je nešto što Bog želi, koje je Bog dao jednostavno nama slobodnu volju da odlučimo. I ako malo bolje razmišljamo, ama na svakom koraku, što god činimo, činimo po telu ili po duhu, a mi odlučujemo. Božja volja, Božja želja jeste da uvijek idemo po duhu. On je zato dao duha svojega, Svetog Duha, evo, pevali smo sad pesmo, da nas vodi. Dao nam je
u nas se usadio, hram je napravio u našem srcu i kaže, slušaj me, vodit ću te. Nažalost, sve dok Isus ne dođe, ne uzme nas gore, imamo i onaj drugi glas. Jednostavno tu je. Taj drugi glas Sotone koji nam stalno nešto šapće i stalno nam pobuđuje, da li preko osjećanja, da li preko naše volje, da li preko sveta, preko očiju, preko onoga što je oko nas, stalno nam daje neke druge mogućnosti da ne slušamo Božji glas, Duha Božjega, nego da idemo svojim, da slušamo Njega. Vera u Boga je ključna u svakom trenutku našeg života. Verom, kaže Jakov, vera bez dela je mrtva. Jel? Verom aktiviramo Božjeg duha, odnosno Božju reč, Božju silu u naš život. I u svaki trenutak našeg života, u svaki izbor koji napravimo, svaku reč koju kažemo, imamo tu privilegiju posebno da izaberemo ili da aktiviramo veru u Boga i da slušamo Njegov glas i krenemo i idemo i činimo ono što je Bogu ugodno. Jer bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Jel? A mi želimo da ugodimo Bogu, jer kada mi ugodimo Bogu, u stvari smo otvorili nebeska vrata Božjih blagoslova na nas. Bog je prostreo pred nas sve blagoslove neba. Kaže Duh Sveti šta čini u Jovanu 16. opisuje. On ono što je kod Oca daje nama. Uzima tamo i daje nama. I Bog je to jednostavno svoje riznice svih blagoslova je otvorio prema nama. I sada je kvaka na našoj strani. Verom aktiviramo blagoslove ili ih ne aktiviramo. Kako? Ili slušamo Duha Svetog koji nas vodi, koji nas upućuje, koji nam ispravlja staze, koji nas usmerava, koji nam daje savete, ili to ne činimo. Ili na neki način idemo po nekom svom telesnom putu. Meni je jako interesantno što ono što nalazimo u Novom Zavetu i što nas uči Nov Zavet kao nas, kao Novi Izrael, kao Novu Crkvu, kao Crkvu Isusa Hrista ili Telu Isusa Hrista, najviše vidimo praktičnih stvari u Starom Zavetu. Tamo je mnogo praktičnije pokazano kako možemo u svakodnevnom životu reagirati na određene životne situacije. I tu je bogatstvo Starog Zaveta, što kaže, ispunjava se u Novom Zavetu. Jel? Ono što je razlika između Starog Zaveta i Novog Zaveta, kada govorimo za hodanje u duhu, jeste u tome što u Starom Zavetu su bili izabrani ljudi, Božji ljudi, na koje je sišao Božji duh. I onda je njih vodio Božji duh, a oni su prenosili Božju poruku ostalim ljudima. Samo određeni ljudi su imali Svetog Duha, Božjeg Duha na sebi, bili su pomazani i oni su isto imali slobodnu volju da izaberu da li će ići po telu ili će slušati Duha Božjeg. U Novom Zavetu mi imamo posebnu privilegiju. Svaki nanovo rođen ima varijantu i mogućnost da bude ispunjen, pomazan Svetim Duhom i da ga Duh Sveti vodi. I tu je, samo tu je jedna razlika. I sada mi možemo gledati, ako želimo vidjeti u praktičnim svakodnevnim situacijama kako nas može voditi Sveti Duh, kako možemo pogrešiti, onda gledamo u Starom Zavetu Božje ljude koji su hodali sa Bogom, na kojima je bio Sveti Duh. I mi svi se divimo jednom Abramu, svi se divimo Davidu, svi se divimo Danijelu i tako dalje. Međutim, i ti ljudi su imali slobodnu volju. Evo, kad je, samo da spomenem, kad je Abram došao pred
faraona egipatskog, je li imao slobodnu volju da kaže komu je žena? I je li po duhu reagirao ili po telu? Po telu. Faraona, ovo mi je sestra. Zašto? Zato što je bio pod utjecajem straha. A strah dolazi od... Nije to strah gospodin. To je strah od đavola koji je došao. I on se uplašio za sebe, uplašio se za svoje ljude i onda je jednostavno odreagirao po telu. No, želim da uzmem drugu dvojicu ljude, Božih slugu, jednog koji nam je fenomenalan primjer, koji je više voleo da sluša glas tela nego glas Duha Božjeg. A bio je pomazan. A bio je od Boga izabran. Bio je čovjek kojeg je jednostavno Bog želeo preko njega napraviti velike stvari. Ali je izabrao da ide po telu. I završio je loše. Imamo drugog čovjeka koji je isto tako bio izabran, ali koji je slušao Božji glas. I taj čovjek je pogrešio. Ali je znao šta treba da uradi kad pogreši. To su Saul i David. Saul i David. I ja ću pročitati 1 Samuelova 10. poglavlje, 1. stih. Pa ćemo malo samo proći kako je šansu imao Saul u svom životu. Samuel je došao kod Šaula, uzeo je onu uljanicu, meni piše, sa uljem, jel? I izlio je na glavu Saulu. Zatim ga poljubi i reče: ovim te Gospod ili Jahve pomazao za kneza nad svojim narodom Izraelom. Ti ćeš vladati nad narodom Jahvinim i izbavit ćeš ga iz ruke njegovih neprijatela u naokolo. To je bila Božja volja za njegov život. To je bila Božji izbor za Saulov život. Tebe pomazuje da budeš to. 6. i 7. stih kaže ovako. Tada će na te sići, kaže mu Samuel, tada će na tebe sići duh Jahvi, te ćeš pasti u proročki zanos s njima i promenit ćeš se u drugog čovjeka. Da li gledamo koliko je to fantastično? Kaže, doći će duh Boži na tebe, promenit ćeš se u drugog čovjeka. To znači, duh njegov će postati drugačiji, što ćemo vidjeti kasnije. A kad ti se ispune ti znakovi, onda čini kako ti se prilika pruži, jer je Bog s tobom. Da li primećujemo? Kad te ispuni Duh Boži, tada čini kako ti se prilika pruži. Čija je to odluka kako će činiti? Opet, Bog je rekao, evo, dajem ti mog duha, menjam te, od starog postaje novo, ti bit ćeš drugačije, kasnije će vidjeti i srce mu je promenio, i ti izabere kako ti je prilika, kako ti da, tako čini. A Bog je s tobom. U 9. stihu kaže ovako: čim je Šaul okrenuo leđa da ode od Samuela, Bog mu promeni srce. I svi se oni znakovi ispuniše u onaj dan. Kad su naime došli u Gibeju, gle, dođemo u susred povorka proroka i Duh Boži siđe na njega. I on pade u proročki zanos usred njih. Dve stvari. Duh Boži siđe na Saulu. Boga je izabrao, Boga je promenio, Duh Boži je sišao u njega. I kaže ovdje, Bog mu je promenio srce. Srce predstavlja šta? Naš duh. Na novorođenje je šta? Kad naš duh
od ropstva Sotoni predamo u vlast Isusa Hrista, odnosno Duha Sveta. Je tako? To je nanovo rođenje. Kad se naš duh obnovi, promeni, Gospod kaže, promenit ću te u drugog čovjeka. I onda kaže, Duh Boži je sišao na njega, Bog mu je promenio srce. Bog je sve odradio što je trebalo. Ostalo je na Saulu, kaže da kako ti se čini prilika, kako je u životu šanse, imaš tako delo, ja sam s tobom. To znači, bez obzira što sam ti promenio srce, bez obzira što sam te izabrao, bez obzira što sam te ja postavio za kralja nad Izraelom, ti biraš, hoćeš ići po telu ili po duhu. Ti biraš, ja sam ti omogućio sve. Mi smo kao nanovo rođene osobe u istoj takvoj situaciji. U istom slučaju. Bog nam menja srce i opet kaže, kakva ti je prilika? Tako izaberi. Ja sam s tobom. Želim da izabereš dobro. Evo čak i kad je tamo stavio na kraju Mojsijevih knjiga, kaže, stavljam pred tebe život i smrt. Jel? I život izabere. Život izabere. Isto je ovdje stavio Bog pred Saula jedno i drugo. Jer je kaže, čini kako želiš. Dalje možemo pročitati šta je uradio Saul. U 13. glavi od 11. do 13. stiha kaže ovako. Samuel, u stvari da samo kažem, Samuel je rekao da Saul treba sačekati, to mu je Bog poručio, sačekaj, kad ja dođem, onda ćemo primiti žrtve paljenice. I čekao je Saul, došao je sedmi dan i jednostavno Saul se uplašio. I kad je sam i prinao je žrtve prije nego je Samuel došao. I Samuel ga tada upita, šta si učinio? I sad dobro gledajmo Saulov odgovor. Kada sam vidio da se narod razilazi od mene, a ti da ne dolaziš do određenog dana, a Filistejci su se skupili u Mikmasu, pomislio sam. Sad će udariti Filistejci na me u Gilgalu, a ja neću stići molitvom ublažiti Jahvu. Zato se odvažih i prinesu žrtve paljenice. Saul je imao priliku. Duh Boži mu je govorio, čekaj Samuel, čekaj, ja sam s tobom. Ali on je gledao na to. Narod se već izgubio strpljenje, počeo se razilaziti, vidio je neprijatelje i uplašio se, odnosno priklonio se i zabrao je da ide po te, po onome što gleda. Apostol Pavle u drugoj Korinčanima 5.7 kaže, mi se ne krećemo u području gledanja, nego u području vere. I tu je upravo Saul pao. On je gledao šta narod misli, šta narod radi, šta će se dogoditi, gledao je na neprijatelje i pomislio je, gotov sam. I onda je donio odluku, sad ću ja umiriti Boga. Umjesto da ga je poslušao, on je želio da ga umiri. U 15. glavi je drugi događaj. Kaže mu, kada je trebao da pobije Amalečane, verujem da znamo, Bog mu je rekao da napravi harem, jednostavno da sve pobije. On je zadržao dobru stoku i zadržao je kralja, živog. I nije bio poslušan. Opet se dogodila ista stvar. Saulu je bilo važnije šta kažu ljudi oko njega. Šta misli narod? A narod nije imao Božeg duha u sebi. To je stari zavet. Narod je živio po zakonu. A Saul je imao Božeg duha. Jer smo čitali. I on je tačno dobio poruku.
Čak je dobio da ne bude ni sumnjivo, Samuel, preko Samuela je dobio poruku od Boga što treba da učini. I sada on nije to učinio što je trebao, bio je neposlušan i onda Samuel dođe kod njega i kaže: jesu li Jahve milije paljenice i klanice nego poslušnost njegovu glasu? Znaj, poslušnost je vrednija od najbolje žrtve, pokornost je bolja od ovojske pretjeline. Nepokornost je kao greh čaranje, samovolja je kao zločin s idolima. Ti si odbacio reč gospodnju, zato je Jahve odbacio tebe, da ne budeš više kraj. Tada Šaul odvrati Samuela: zgrešio sam što sam prekršio Jahvinu zapovjed i tvoje naredbe. Bojao sam se naroda i popustio njegovu zahtjevu. Tu je ključ. Mi se nalazimo u istim iskušenjima svakoga dana. Svi ljudi oko nas reaguju drugačije. Misle drugačije. Pričaju drugačije. A mi imamo Božjeg Duha u sebi koji nam govori njegovu riječ. I mi smo ti koji odlučujemo da li ćemo slušati pritisak sredine. Svi tako rade. Jeste čuli to nekad? Svi tako misle. Šta će pomisliti oni ako sad ja uradim? Jer su to misli koje dolaze. Meni dolaze, ne znam kako vama. Šta će sad biti ako ja uradim ovo? Brukaću se, sramotiću se pred ljudima. To je pritisak koji će trajati dok nas Isus ne uzme gore. Jer jednostavno, kakva ti je prilika, tako ćeš učiniti. Ali odluku mi donosimo. Da li ćemo slušati glas ovoga sveta, naroda, ljudi? Da li nam je bitnije šta će ljudi misliti o nama, kako će nas oni gledati, ili nam je važnije ono što Bog kaže? Saul je slušao glas naroda. A znao je, jasno je znao šta je glas Boži. I kaže mu: jesu li Jahve milije paljenice i klanice nego poslušnost njegovom glasu? Mi imamo glas Duha Svetoga u sebi. I možemo ga čuti, možemo ga slušati. Duh Sveti nam uvijek govori. Uvijek nam kaže što treba učiniti. Ali svaki puta ti i ja odlučujemo. Ili jedno, ili drugo. Ili ćemo ga saslušati, ili nećemo. Ono što se poslije toga dogodilo je strašno. U 16. glavi, 14. stih kaže ovako: Duh Jahvin beše odstupio od Saula, a jedan zao duh od Jahve stao ga je savjetiti. Zato nije strašno. Da li smo pročitali u Novom Zavetu? Znate, obično ljudi kažu: a, to je bio Stari Zavet, sad u Novom Zavetu to drugačije. A da li smo pročitali u Novom Zavetu gdje kaže: nemojte gasiti Svetog Duha? Saul je ugasio Svetog Duha u sebi. Zar ne čitamo tamo da nemojte žalostiti Svetog Duha? Nemojte ga žalostiti. Saul ga je prvo žalostio sa onim prvim promašajem i sa drugim promašajem ga je ugasio. I Duh Boži je otišao od Saula. Sjećamo se Priscilu i Akvilu u Djelima apostolskim. Mislite da kad su oni prodali onu njivu, da Duh Sveti nije govorio? Da je nije govorio sve novce, ako ste već jednom odlučili, niko ih nije terao da to prodaje. I ako ste već jednom odlučili da prodate i date Gospodu, onda dajte sve. I onda njihova telesna želja je rekla: ajde, jedan dio ćemo sakrati. I šta se dogodilo?
vrlo dobro znam. Drugi čovjek je David. David je isto tako bio pomazan. Čak je Bog upotrebio istog Samuela. Pomazao ga je. Duh Božji je sišao na njega. David je imao jako težak život od kad je bio pomazan. Od kad je Duh Božji sišao na njega. To su mu bile najgore godine dok nije došao do toga da ga proglasi za kralja. Non stop je bio proganjan od tog Saula i tako dalje. Međutim, David je jako dobro znao slušati Božji glas, Duha Božjega u sebi. I jako je dobro znao Božju riječ, da deluje po Božjoj riječi. Duh Sveti je u nama i on nas podsjeća na Božju riječ koja ima snagu. Božja riječ koja je silna, koja je moćna, koja stvara, koja mijenja situaciju. I samo ću vas podsjetiti onaj događaj kada mu je, onoj spili, kada mu je Saul bio na dlanu. Sve okolnosti, svi njegovi prijatelji, sve je govorilo ubi ga. Sad ti ga je Gospod dao u ruke. Razumemo? Kolika je to bila teška odluka Davida da stane na stranu Duha Božjeg. Najbolji prijatelji, sve okolnosti, ovaj ga proganja, sad Bog mu, komu ga je doveo pred njega u spinu? I ko je dao Saulu tako tvrd san? Sve okolnosti su bile takve da David jednostavno kaže, evo Bože, ti si mi ga dao, tvoja volja je sada da ga ja ubijem i da završi moje muke, progonstva koje imam. Ali David je slušao glas Duha Božjeg, a taj glas mu je rekao, no pomazanika Božjeg ne diži ruku. Što je interesantno? Saul je već napustio Boga. Znači išao svojim putem. Duh Božji je otišao od njega. Ali je šuo i bio pomazanik Božji. I dokle god je živio, on je bio pomazanik Božji. I nikada ne smemo dići ruku, dići riječ na pomazanika Božjeg, bez obzira kakav je on život živio. Šta god je uradio, koga je Bog jednom pomazao, on i Bog će se obračunati, kao što su sve Saul i Bog. Da li je Saul, ja sam baš razmišljao jutros, da li je Saul spašen ili nije? A šta to mene briga? Otkud ja to znam? Da li je to moj problem? Da li ja treba da sudim Saulu? Bože, sačuvaj. A jedno znam, meni je Bog pokazao, budi poslušan, slušaj glas Duha i živit ćeš. I živit ćeš. Blagoslovit ću te. David je rekao na pomazanika, neću da dignem. Nije bilo jednostavno. I tih 600 vojnika njegovih, razbojnika, kako ih zovu, su isto bili proganjani. I oni su bili ljuti. I oni su bili u teškoj situaciji kao, i on je trebao da kaže svom narodu, svojim drugovima, onima koji su mu rekli, sad ti ga je Gospod dao u ruke, njima je trebao reći, ne, ja slušam Božji glas. Duha Božjega slušam. Učinit ću kako mi Duh govori, pa makar ja umro. On je bio spreman položiti svoj život. I od svojih drugara, i od svega. Ima jedan događaj tamo, kada su i ti njegovi ustali protiv njega, opet je on stao pred Boga i slušao Božji glas. David je uvijek u najtežim trenucima slušao Božji glas i Bog je uvijek bio s njim. Boga je uvijek izveo, Boga je blagoslovio. No, i David nije bio savršen čovjek, jel tako? Kad mu je došlo najbolje u životu, kad više nije morao da ide u rat, kad je samo sedio u svojoj palači, video je tu prekrasnu ženu i počeo je da razmišlja,
počeo je da njegove misli, njegova osjećanja su mu počela govoriti poželi, poželi. I pazite dokle ga je to telo odvelo da ubije čovjeka. Ali ono što je interesantno, toliko mu se zamračio um i duhovno rasuđivanje, da uopšte toga nije bio svestan. Sve dok nije Natan došao kod njega, prorok, i dok mu nije sasuo istinu u lice. Zar Isus nije rekao, govorite istinu, istina će vas osloboditi. Prorok je došao kod Davida i rekao mu istinu. Nije to bilo jednostavno reći kralju u to vreme istinu. Ali Natan je bio Boži čovjek i njemu je bilo najvažnije da prenese Božju poruku. Pa da li je ostao živ ili ne? Zar Ester nije to isto uradila? Kaže, stavljam svoj život na kocku. Ja ću slušati ono što Bog želi, pa makar i umre. Jako je važno da donesemo mi u našim srcima tu jako važnu odluku. Makar me svi popljuvali, makar me se svi odrekli, makar i umrem, Gospode, ja ću slušati Tvoj glas. Ja ću ići po Tvojoj reči. Ako đavo naše misli toliko uznemiri da čak ne možemo čuti Boži glas, znamo Božju reč. I onda, i ako smo smeteni u našem duhu, da tako kažem, opet donesemo odluku da uradimo o reči. Da kažemo, ne, u Bibliji piše, uradit ću ovako, pa makar i umre. Zar Isus nije rekao, ako ko hoće ići za mnom, neka se odreče samom sebe i neka uzme krst. Đavo je tu napravio jednu veliku prevaru, pa je krst pretvorio u neki teret, kao nešto što mi loše moramo nositi celog života i kaže, to je moj krst. Neki kažu, razboleo se, to je moj krst. Neko ima lošu ženu, muža, kaže, to je moj krst. Neko ima sina ili ne znam, neke probleme, to je moj krst. To je laž. To je đavolska laž. Kada Isus govorio o krstu, on je rekao, odreci se sebe i budi spreman umreti za mene. A vidimo sada, Saul nije bio spreman. Bilo mu je važnije što misli narod. David je bio spreman da umre. Natan, kad je došao kod Davida, bio je spreman i da umre. Estera je bila spremna i da umre, da slijedi Božji glas, Božji duha. I David, pošto je voleo Boga, kada mu je prorok rekao šta je učinio, onda je napisao 51. psalm. Je li tako? Kajem se, kajem se, kajem se. O, koliko je pokvareno moje srce. Kajem se, Bože. I onda je pao na kolena i dugo pred celim narodom je plakao. Nije uopšte gledao, sećate se kad je 7 dana prije nego umro sin. 7 dana je u prahu i pepelu kraj. Svi ovi oko njega, svi su gledali, pa poludeo nam je kraj. Jer su ljudi kad pričali da si poludeo, da nešto s tobom nije u redu. Zato što si stao na reč Božju i slušao glas Duha Svetog koji te vodi. A stalno imamo tu mogućnost, svakoga dana. Da li idem po telu? Telo se bori protiv duha, duh se bori protiv tela. Jednostavno, dok Isus ne dođe, tu smo. Ali što smo jači u duhu, što se više okrećemo prema Bogu, to lakše donosimo odluku da idemo sa Bogom. Bog na svaku našu odluku da sledimo duha daje svoje svedočanstvo. On daje svedočanstvo. On nas ohrabruje, on nas podiže, on nam daje veću snagu, veću silu da sljedeći puta lakše podnesemo. Čak što više, rekao je, nikakva kušnja veća nego možete podneti.
Ne, ja čuvam. Ja pazim da vas ne zanesem. Ja ću vam dati svetan ishod. Ali, obzirom da živite u ovom svetu, obzirom da đavo napada, obzirom da je veliki pritisak ljudi oko nas, na naše odluke, kaže, ja pazim da neće biti preteška kušnja, ali morate ulaziti u kušnju. Moramo doći u trenutak kada odlučujemo, jer imamo slobodnu volju. Moramo odlučiti. Ili će duh delovati kroz nas, ili će telo delovati kroz nas. Želim da se osvrnem još malo na razgovor Nikodema i Isusa. Zašto? Verujem da će nam biti jasno zbog čega. Nikodem je došao, znamo, kod Isusa i rekao je, ovo što vidim kod tebe, to je nešto iznad, ja to želim. I onda mu je Isus rekao sljedeće, Jovan 3, mislim 5 do 7. Odgovori mu Isus, zaista, zaista kažem ti, tko se ne rodi od vode i Duha Svetoga, taj ne može ući u kraljestvo nebesko. Što je rođeno od tela, telo je. Što je rođeno od duha, duh je. Ne čudi se što ti rekao, treba da se od ozgo rodite. Zašto želim spomenuti ovo? Zato što vidim jedno veliko razjašnjenje u odnosu na našu borbu sa telom i duhom. Ovdje Isus govori o dva stepena, da tako kažem, o dva čina kod novorođenja. Jedan je da smo, kaže, da se rodite od vode. I drugo kaže da budete novorođeni od Duha Božjega. Nije bez razloga spomenuto jedno i drugo. Voda predstavlja naš fizički, telesni, naše tijelo. Naše tijelo se sastoji od duše, duha i tijela fizičkog. Jel? Naša duša, vrlo dobro znamo, um, osjećanja i naša volja. Jel? I naš duh je dah koji je Bog udahnuo u nas, po kome živimo. Ali je mrtav u komunikaciji sa Bogom. Duhovno smo mrtvi, to je naš duh. Telo, preko tela se fizički manifestiramo. Zašto spominjem? Trebamo se roditi, nanovo roditi od vode. To znači da mi, našim umom, trebamo čuti reč Božju. Trebamo čuti šta je Isus učinio za nas. Mi trebamo čuti i saznati da smo grešni ljudi i da trebamo činiti pokajanje. I moramo mi donijeti odluku da se nešto promeni u našem životu. I tada, kada kao ljudi donesemo našim mislima, razumeli smo Božje evanđelje, Božju poruku, doneli smo odluku, osjetili smo tu težinu greha i tako dalje, i doneli smo odluku da ćemo slijediti Isusa Hrista. I tada učinimo vodeno krštenje. Gdje javno pokažemo pred ljudima, pred đavolima i pred Bogom da ja sam shvatio mojim umom, mojim osjećanjima, donio sam odluku, znam da sam grešan, znam da Isus umro na krstu, svedočio pred svima da idem Isusu, da se opredeljujem za Isusa Hrista. I sada ostaje drugi deo. Sada ostaje Božji duh koji treba da se nastani u nama. I to je rođenje od duha. Odrastao sam u crkvi i jako puno radio sam, jel, od 15. godine propovedam, 45 godina već, jel, i jako puno sam radio sa mladim ljudima i jako puno
sam video mladih ljudi, koji su većinom, koji su odrasli u crkvi, mada ima oni koji nisu odrasli, koji su nanovo rođeni od vode, ali nisu nikad nanovo rođeni od duha. To znači, opredelili su se za veru, priznaju da su grešni, dolaze u crkvu, ispovedaju i tako dalje, ali njihov duh se ne raduje u Gospodu. Njihov jedno duh jednostavno samo dolaze, sede, nemaju darove, ne služe drugima, tu su i kraj. I uvek gledaš da imaju svoje poštapalice neke u životu, ne znaš da li su verni ili nisu verni, jer takav im je život. Lično ja sam proživeo isto jedan takav period. Meni je trebalo 8 godina. 8 godina. Sa 14 godina su mi rekli da treba da se krstim. Ja kažem, dobro, ali ja nisam, ne osjećam da sam spašen. I onda, ali ti veruješ u Isusa, verujem, si grešan, jesam, se kaješ, kajam se, ajde to napravi pred crkvom, napravio sam pred crkvom, kažeš, ajde sve ok. Kako vi kažete, ok. Međutim, moj duh je ostao mrtav. Ja sam se 8 godina mučio da dođem do nanovo rođenja mog duha. I hvala Bogu, jedne noći na koljenima u pokajanju, u traženju, Duh Boži se spustio na mene. I mir koji prevazilazi ljudski razum ispunio je moje srce. Ja sam dobio sigurnost spasenja. Duh Sveti je počeo se doći moj duh da ima večni život. Od tada niko živ ne može da me presvedoči da ja nemam večni život. Niko živ. Ja znam šta je Boži duh kada siđe u tebe. I zato Isus je rekao Nikodemu, treba da se odozgo rodiš i od vode i od duha. Treba se dogode dva nešto. Ne bih želeo da sad ulazim u teologije šta je znak da si rođen Duhom Svetim. Za mene, pre svega, a tu se svi teolozi na svetu slažu, i ja kažem, dovoljno je. Kada Duh Sveti uđe u tvoje srce, kad si ispunjen plodovima duha, dobiješ mir, radost, ljubav, dobrotu, vernost, krotkost. I to je znak. To je znak. Sigurnost spasenja. Dobivaš pripadnost nebeskom carstvu. Ti jednostavno znaš, ja sam Boži. Da li si dobio neki dar? Nisi dobio. Gospod uvijek daje dar. I svaki nanovo rođen treba da dobije dar. Ali dar nije znak. Jeste pokazatelj. Jer preko njega može da se vidi da si ti stvarno Boži sluga. Ali nije uslov, da tako kažem. Plodovi duha su ti koji govore u srcu čovjeka da je čovjek čije srce nanovo rođeno. Tada, kao što je Saul rekao, promenit ću ti srce. Promenio moje srce. Promeni se tvoje srce. Tvoj duh se promeni jer tu nastane nebeska vrijednost unutra. I tada ti znaš, ja znam i da ni vrata paklena ne mogu me nadvladati. Ja idem kod mog oca i Bože, daj mi darove sa kojima ću te služiti. I Gospod nam daje darove. Jednom je jedan, drugom je drugi, nekom je više, nekom je manje. To je Božja. Duh daje kome hoće i kako hoće. I uvijek, ja čak kažem da oni koji nemaju nijedan dar, treba da se zapitaju šta je, da li su oni su duhovni invalidi. Jer uvijek neko mora da ih nosi, nikad ne mogu ništa raditi. Zamislite čovjeka koji dođe u firmu da radi i ništa ne može da radi. S ničim ne može da služi. Jer taj radnik u firmi ima neku vrednost. Nikako. Neće dugo tamo opstati. Jel? Ali neki dar treba da imaš, nečim treba da služiš. Gospod ti daje, sigurno dar. Otkri svoj dar. No, to je druga tema. Dakle, želim da jako dobro razumemo. Hodamo po duhu ili hodamo po telu. Ako
možemo umom svojim hodati po Božoj riječi. Ima jako puno hrišćana koji su odlučili, koji drže, to su legalisti obično, koji svojim umom, svojom čvrstom voljom drže Božje zapovesti, drže Božje i žive po tome. Najčešće ulaze u zakonske probleme, stvaraju ram, kažu ako se ovako ponašaš, ako ovo radiš, ako si takav onda si dobar, ako ne nisi. Oni koji imaju Božji duha u sebi, oni slušaju, imaju mogućnost čuti Božji glas. Kada ti Duh Sveti govori, kada ti Duh Sveti daje mir, kada ti Duh Sveti daje radost, kada ti Duh Sveti daje potvrdu, idi, sada idi i radi. Sada kreni. Kad dođeš na molitvu i stojiš na molitvi pred Gospodom za neku stvar i čekaš i čekaš, u jednom trenutku Duh Sveti te jednostavno presvedoči, kaže ustani i kreni, rešena je situacija. I ti kreneš, odeš i vidiš da Bog otvara vrata, da Bog čini. Zašto? Jer Duh Sveti te presvedočio, Duh Sveti te vodio, Duh Sveti ti pokazuje. To je nešto predivno. Dakle, možemo hrišćanski život živjeti po telu, ali ja vam, težak je to život. Možemo biti hrišćani koji su rođeni i od vode i od duha i zaista opet se odlučiti da živimo po telu. Da neke stvari činimo po telu. Jednostavno imamo slobodnu volju. Ali imamo i tu najljepšu mogućnost. Smo rođeni od vode i duha i da slušamo glas Boži i da verom, čvrstom verom. Vera je čvrsto čekanje onoga čega se nadamo. A nadamo se da će Božja reč se ostvariti u našem životu. Da će Božja sila delovati u našem životu. I mi onda stanemo na tu reč i čujemo Duha Božjega koji nam kaže idi tamo i idemo. Šta god da drugi ljudi kažu, šta god da neko misli, šta god da se s nama dogodi, ja idem i hodam sa Isusom Hristom. Hodam u duhu jer ja njemu verujem. Pustite duhu da vas vodi, dajte duhu da vas vodi. Neće vas više telo toliko mučiti. Nećete morati po zakonu da delujete. Jer Duh Božji je sloboda. Duh Božji oslobađa naše kompletno biće. Ako želimo se puniti Duhom Božjim, i tu ću završiti, samo ću dati 5 koraka koje možemo uvijek napraviti, neću ih objašnjavati. Prvi korak, da hodamo po Duhu, ako nam je Duh Božji progovorio danas i vidimo da smo dosta toga po telu radili, prvo što trebamo da uradimo jeste pokajanje. Jer pokajanje je prvi korak da počneš hodati po Duhu Božjem. Srce da ti zaplače pred Bogom i pred ljudima. Ja sam išao po telu, sad ne želim više. Sad želim da hodam po duhu. Druga stvar, moli se na svakom mjestu dižući čiste ruke pred Boga. Znači, ako si se ispokajao, prihvati Isusovu pravednost. Ako si izlio srce svoje Bogu i priznao sve grehe, priznao si svoje promašaje, kao što je to David uradio, onda dođi i reci Isuse, hvala ti što sam sad očišćen, što sam opravdan, što sam sad čist pred tobom, sve bez mane, sad idem po vodstvu tvog duha, čekaj na molitvi, da Duh Sveti ti da potvrdu, da Duh Sveti te osvjedoči, da Duh Sveti te pokrene i tada krećeš dalje. Treća stvar, neka reč Hristova obilno stanuje u vama, kaže nam Kološanima. Neka reč Hristova, čitaj Božju riječ, slušaj Božju riječ. Danas imamo toliko mogućnosti da na video, na YouTube, na bilo šta slušamo Božju riječ, da slušamo duhovne pesme, da se punimo Duhom Božjim na taj način. Četvrta stvar je upravo to što sam sad rekao. Pevajmo himne, pevajmo hvalospeve, psalme pevajmo, čitajmo jedni drugima, delimo to. Moramo dolaziti u zajedništvo da bi se punili duhom. Danas smo svjesni da punjenje Svetim Duhom je i kad dođemo tu. Možemo se i kod kuće puniti, ali ako samo kod kuće sami se punimo, onda jednu dozu, veliku dozu nismo dobili, jer nismo došli u zajedništvo s braćom i sestrama. Zato što Isus je rekao, molite da oni budu jedno, da budu složni, da budu zajedno.
I peta stvar je da imamo zajedništvo sa telom Hristovim, jel, sa braćom i sestrama. Dakle, pokajanje, molitva, da Duh Sveti se spusti na nas, čitajmo reč Božju, neka obilo stane u nama, pevajmo himne, hvalospeve, slavimo Boga i peto imamo zajedništvo sa braćom i sestrama. I verujte, hodat ćemo po Duhu. Tada ćemo imati snagu da kažemo svejedno mi je šta svet misli, svejedno mi je šta žena misli, svejedno mi je šta deca misle, svejedno mi je šta komšije misle, svejedno mi je šta god ko misli, ja znam, ja ću učiniti ono što mi je Duh Boži rekao, što je potvrđeno sa Božjom rečju. To je moj život i to je blagoslov kojim će me Bog voditi. Amen.